I dobro večer svima, idemo u svetofor Rajkova 22, Bežaninska kosa, idemo u obilazak, pogledat ćemo cene, akcije, ima što ima novo, tako da zapravite kanal, lajkujte, ostanite do kraja i idemo polako. Radno vreme od 8 do 8, svakog dana. Od 8 do 9? Od 8 do 9, ispravka. Odmah prašak za veš, deterđent, 5 litara, nemački. Bio je vikend, sad je već nedelja. Tečni deterđent Ivana, ali ovo je bilo, ovo je nešto novo. Četiri vici. A ima razne sad, ne znam da li te konkretan dio lud. Ja ovo nisam vidio, ovo nismo probali. Azeo. Jesi ti probala Azeo baš? Ne. Prašak za veš, 2,5 kg. 10 dinara. Sad ima i ovaj neki vič. A? Ima i ovaj. Šta je ovo? Pa opet neki... Tečni deterđent. 485 litara. 5 litara, skoro 500 dinara. Da. I evo ga, svetofor, idemo polako. Šta je ovo? Sredstvo za pranje sudova. 2 litre, 115 dinara. Litara. 236 dinara. 236 dinara. Dobro, gleda koliko je. 5 litara. Da, možda to dugo da traje. A ja ga do mesta. Ovo su ubacili skoro. 400 dinara. 407 dinara. Do mesta s litar 85. Super, sanitar. Super cena. Recim se, mi to 60 dinara. So, parket. So, parket. Što je to? Pita se stalno šta ovdje ima od ruskih proizvoda, to su neke ruske vlažne maramice, 60 i, na primjer, 2 dinara koštaju. Koliko ih ima? Pa, ne znam, 120. Toga ruski proizvod prvi. 6 rolni. Ajde. 160 dinara. Troslojn. Termo čarupe, 170 dinara, tri par. Da. Za hladne dane stiže zima. Šivica za veš, 1000 dinara. Ćemo da vidimo kako izgleda. 20 metara. XL. 1000 dinara, stvarno nije skupo. To su merdevine. 2600. Merdevine za krečenje. Evo ga ovo sklopljena, polica za obuću. Evo, polica za obuću, 454 dinara. Ovdje idu daske. Da, ovdje idu daske. Isto budu tanke kao ovo, da. Nisu široke. Iznad 454 dinara. Budu kao tako lestice, ne budu baš cijela daska. Ima i metlica. Metla, 390 dinara. Irkova metla. Ovo je bilo, prošli put smo snimali. Tri teze. Za pomoć. Pet i jedan ar. Ovo je novo. To sad nikad nije bio. Tepih? 3755 dinara.
Dimenzije su 160 puta 230. No. To su staze. Da. 1270. 80 puta 150. 80 puta 200, da. I baš je lepa staza kao nešto. Lep materijal. Možda su zakupatila stazu, nije? Nije, pa ne smetali se kosi. A, lepo izgleda. Ovi šerpe, šerpa Inox, poklopca. 1400 dinara, šerpa, 3 litre. Klopčić. Ovo nije bilo, kuvalo na pari. Za pirinač. Kako izgleda. Kuvalo na pari. Pekač. Vangla 20 litara. 242 dinara. Vangla 12 litara, 184, pa manje. Alufolija 116 dinara. Treba alufolija? 20 metara. Jeli? Nećeš. Nema na Prijanjeviću, samo ovo još. Šolja novogodišnja 140 dinara. Za kafu da vidimo komšila. Da vidimo što ima. Klompe, papuče. A nigde cene ne. E, papuče, koliko su? 600 dinara. Ali 400. Muške. Nema cena? Nije, to je spavačica. Pa nema, da neko... Papuče, jedno tamo, 120 dinara. Moguće su papuče 120 dinara. Kako? 120 dinara. Da, jeste, 120 dinara. Znaš što kupi jedno? Zaboravila sam. 120 dinara papuče. Dobro. Što kaže? Kaže svoj broj, nekako si ga raspališ. Pa i daj. Koji ima? Traži ti, vlače ću dopati nego ja. 37, pa ovo su sve mali brojevi. One su sve 42, ove su 42. 37, To je malo, sve ne postoji, to 45. Sam Bigfoot. Sve male papuče. Možete da... Rovarite da bi našli svoj broj. Dosta je raspara, nema ovde su baš. A, kupit ću papuče na drugom mjestu onda. Donji deo trenerke, 600 dinara. Evo je jakna. Russell. Kajsija suva, da. 390 dinara, pola kilo suva kajsija, u nije bilo, 390. Majonez 190 dinara, kilogram, voliš majonez? Prvo da nema ćemo, začince, treba začince, 119 dinara. Upakovanje, kilogram. Ovo. Kocka supa. Ove supe su dobro, čoč. Neka domaća proizvodnja, mladost. 34 dinara. 34 dinara. Hoćeš? Da. Hoćeš, dobro. Goveđa ima i kokošija. Kokošija. Evo ima kari sos. Koliko je? 100 dinara. Ima i chili sos.
grašak sa mesom. 234. Šta je ovo? Kompot od višnje, koliko je? 190. 190 dinara? Da. 190 dinara. Pronto. Ovo je nudla ako voli. Ovo je jesen. Uvijek je bilo ovo. 95 dinara jedno, ovo. A ima ovdje što? Koliko ima komada? Family. 4 puta 60 grama. 4 puta, da. 4 pakova za 90 dinara. Dobro. Turistički narezak. Šta ovdje se vidi? Pošto? 115 dinara. Ne znam šta je to. Turistički narezak. Svinjskog i pileće. Svinjsko i pileće meso mešano. Nisam to probao. A pašteta malo ovdje. Pašteta jetrena 100 grama, 35 dinara. Ne, ovo je 150 grama. 150 grama, 60 dinara. Ovo je meso narezak. 100 grama, 34. Ovo je meso narezak. A ta za 35, to je ova paštetna. Da, 100 grama paštete. Doro Karnex je 70 dinara, ne znam kako ga, nisam napravio. Ne volim paštete. Neko mi rekao da je okej. I kari, evo bi ovdje kari, 95 dinara kari. To je kari u tegli, ono je bio kari sos. Da. I ovdje imate razne začine, sad se već sve raspravljala, je bio vikend, džumbir. Pogledaj, sve otišlo. Ali Montus, 250 grama, 201 dinar. Što čuvao? To je to, prilike za ovaj video. Završavamo. I ovo je ruski proizvod. Ovo je njihova ona, kako se ovo zove, Hilda. Piše iza sigurno, čekaj. Piše više sve na rusku. Hilda propržena. Ali ne piše cenu. Ne piše cena. Mislim da je oko 150 dinara. A nema cena. Da nije ovo ovdje. E ne, hej, da 161 dinar. Bio sam blizu. Da, 800 grama. I to je bilo to, ljudi. Koliko hoćete još ovakvih videa, zapratite, lajkujte naš kanal. I evo za kraj još pasulj. 155 dinara za pasulj. Gotovo jelo za 3 minuta. Ovdje imate uputstvo. Pasulj sa kobasicom. 155. Zatvorimo posudu. Zagrijati u vreli vodi 10 minuta. Bez ključanja. Sadržaj posto ili može u ovaj... Može i mikrotalasmu. Mikrotalasmu ili u tiganj, da, tri opcije. Tako da, eto. To je to za ovaj video. Sad. Thank you.